dobrodošli na moj kanal, danas sam tu sa novim videom i počinjem novi serijel koji će se zvati Top 12. To je bila mi ideja da snimim Shoes Collection, ali prosto jako mi je glupo jer imam dosta obuće koju jesam kupila ali ne nosim ili neku koju sam recimo kupila pre 4 godine, kao nove su, jednom sam ih obula itd. I opet glupo mi je da napravim nešto gde neću prikazati sve, a opet glupo mi je da vam predstavim 50 pari obuće. Tako da sam odlučila da počnem sa serijalom Top 12. I za sada je to obuća, za svaki naredni vi ostavljate vaše ideje u komentarima i onaj komentar koji bude imao najviše lajkova, taj video ću vam snimiti. Znači to može bude Top 12 serije koje treba pogledate, Top 12 filmova, komedija, znači kakav god video želite, od Top 12 make-up proizvoda, šta god, ja ću snimiti. Najvjerojatnije će biti dva put mesečno, ali ću vidjeti kako vam se bude svidio, mi ćemo to kombinovati, koje god vi budete imali ideje, tako ćemo da snimamo. Pa možemo da počnemo. Ne idem nekim posebnim redom, imam koje su mi omiljene, to ću vam sad prve pokazati, ali sve ostalo idem samo random. I ja imam dosta pari obuće koje su isti modeli samo u različitim bojama i onda nisam to žela da vam pokazujem, prosto nema potrebe. Jer recimo Air Force patike, bele, crne, nebitno sive, sa šljokicama vamo tamo. Evo izabrala sam dva modela od Air Force, samo da vam pokažem. Moj omiljeni tip patika jeste Air Force, barem sad trenutno. Čizme Uggs, Starke sam nosila ranije, ali o tome ću vam sve više pričati, tako možemo da počnemo. Prve patike moje omiljene jesu ove Nike Air Max koje sam kupila u Londonu, samo u Engleskoj, bilo nekoliko hiljada pari. I one su prilično šarene, nigde ne možete ovakve da nađete. Sad ne znam sigurno da li su bile Nike Air Max nešto unique ili tako nešto. To im je bila kolekcija za 2015. Tad sam našla vjerojatno više nikad. Ali vidjet ću ovo leto možda da nađem neke slične. Jer ja inače ranije nisam bila neki fan Air Maxa. Znači jesu najudobnije patike ikada, ali prosto nisam bila neki fan i onda ih nisam i nosila. A ove kad sam vidjela prosto sam ih odmah kupila. Iako su šarene, znači idu apsolutno sa svim. Tako da, ovo su moje omiljene patike, u njima putujem kad idem na aerodrom, nešto najudobnije ikada. I sada vam idem šta prvo uhvatim, znači to je to. Prve sljedeće su mi Air Force, ali to nisu, ja sam, sad ne znam ko me prati na blogu, ja sam tamo imala My Air Force i Converse Collection. I sada, ja sam tamo i rekla da ja nisam želela nikada uzmem bijele jednobojne Air Force i onda sam našla ove u Rimu. Znači to jeste bela Air Force, ali s ovim crnim pozadi. Generalno ovakve Air Force, mislim sada sam ih i uništila jer sam ih uzela prošle godine u delu maju ili tako nešto, možda i u septembru, ne znam. Ja ostaje posljednji model, ja inače nosim 39, ostalo 40,5, ja sam morala da ih uzmem po svaku cijenu, tako da sad su tu iako su mi malo veće, ali su odlične patike. Imam još dva modela Air Force, tako da ajde bolje to da vam pokažem. Ove su isto duboke. Ove sam našla isto u outletu negdje između Londona i Liverpoola, ne znam ni ja. To su ove Air Force šarene. Ja inače sam generalno ljubitelj tih nekih patika koje su unikatne, koje niko nema. Ja imam, znači evo ove patike koje se slažu sa svim i njih nosim kada moram nešto da uklapam ili tako nešto. Ali prosto volim da imam patike koje su haos kad ih vidite i ove su meni bile fenomenalne. Čak mi se čini da je ovo Kids Nike kolekcija. Znači to su kao i šarane Air Force i prilično su okej, ja njih nosim tipa na trenerku ili na tako nešto, a pošto volim ove Air Force modele, odlične su mi patike. Jedino što ne volim, ja ne volim žutu boju, tako ću vidjeti vjerojatno da promenim ovu žutu traku, žute pertle u crne. Ali uzela sam ih od leta, nisam ih toliko puta nosila jer imam ovu drugu obuću koju ne skidam, tako da kombinujem. Ja ne znam, meni je mnogo teže da kombinujem lupno, znači da šarene farmerke ili tako nešto, nego da kombinujem šarenu obuću. Sljedeće jesu Air Force koje sam sad skoro kupila u Milanu. Radi se o ovim Air Force 1, znači Keds, to je Low Air Force. Imaju i žute, narandžaste i svetlo rode sam vidjela u Dubaju, ali nije bio moj broj. Tako da, evo kako izgledaju. Ovo unutra im je teget, tako da mi top idu uz plave farmerke. Jedino, evo moje generalno mišljenje jeste, one jesu udobne, stvarno su super. Od svih patika koje imam, one su top udobne, ali ovim ne može, znači nijedna patika ne može da doprinese najudobnije patike ikad. Što se tiče ovih patika, ovo je Diadora Heritage. Oni izgledaju ovako.
Oni su kao pozadi sa ovom zmijskom kožom. Ovo su fenomenalne patike. Čini mi se su malo skuplje jer su heritage. I generalno idu na sve, na crno, na teget, kako god hoćete, jer je ovo ovdje njima neka sivo teget crna boja, ne znam ni ja. Meni su fenomenalne, ja sam ih dobila za moj prethodni rođendan, znači za 10. juna prošle godine. Ja ne stignem generalno da iznosim sve patike, zato što ja kako kupim nove, onda te nove nosim mjeseci po dana. I onda kako dođu sljedeće, ja te ostavim u ormanu. Tako da dosta ih patika su nošene u tim nekim intervalima i onda su malo stajale u ormanu. Ali ove patike su fenomenalne, jako su udobne i ostavit ću vam link dole ako hoćete možete da pogledate, mada je ovo kolekcija za 2015. godinu, tako da verujem da su se rasprodale, ali ostavit ću vam link da pogledate. U stvari da, imam dva para starki, obe sam kupila u Londonu, ali sam ih kupila ja mislim 2014. Tako su prilično su prljave, s obzirom da sam ih nosila 2 godine. A mrzalo mi je baš i da ih perem. Uglavnom radi se o ovim srebrnim koje po sebi imaju šljokice. Znači, bele petle, šljokice najnormalnije. Ovo su duboke starke. Kad sam ja bila u 8. razredu, tada nije bilo popularno da nosite duboke starke. Ali prosto meni su se svidjela. Ja čak odijem 2 para dubokih starki. Prilično su odlične i meni su bile savršene za leto. Jer je meni bilo obučen šorc i duboke starke ili tako nešto i to mi je bilo super. Sada ja starke ne obuvam, neudobne su mi, ako baš moram. A ja nikad, ja i ranije kad sam bila mlađa, mrzela sam starke. Sve recimo do 8. razreda, tačnije prvog srednje, kad sam odlučila, tj. Dobila sam na poklon bele. I bele su mi bile super jer ja jesam fanatik za šarene patike i tako dalje i nisam nikad imala pre toga bele. I bile su mi super jer su se sa svim slagale, sa haljinom, sa suknjom, helenkama, sve. I ja onda to leto odem u Englesku i kupim 5 pari starki, ne tačnije 4 pare starki. Imam ove koje sam vam pokazala, imam obične crvene, ljubičaste i imam ove crno-zlatne. One su mi bile kao, pošto sam ja to kao sama kombinovala, ove bele idu na šorc, na haljine, ne znam, nije našta sve, a ove idu na crne farmerke. Tako da evo kako izgledaju. Ovakav model ja ne vjerujem da ćete ih gdje naći, pošto to oni u Engleskoj recimo imaju, svaka radnja ima dobiju svoj neki model koja samo ona ima. Tako da kod nas takvih starki nije bilo, ali mislim sada to je 2 godine kasnije, sigurno možete naći neke koji imaju neki print na sebi. Da će vam se svidjeti. A i u ostalo možete naći i neki jedovojne, šta znam. Ja volim šareno, možda vi ne volite. Onda sljedeće ću da vam pokažem, one su kao espadrile. One su British Knights. Kupila sam ih u Beogradu u Zira shopping centru. Ja sam uzela i ovakve crne sa boljicama, ali te nisam htjela da ubacujem. Uglavnom ove su mi bile neko to go za haljinu, suknju ili tako nešto. Prosto kada neću patike ili ako idem negdje uveče, ja mrzim da obavim štikle. Sljedeće jesu čizme koje apsolutno nemaju nikakve veze sa letom. Ali ja prosto morala sam da ubacim makar jedan par čizama. Znači to su ove sive koje se svima najviše sviđaju jer imaju mašnice. Axe čizme je nešto zaista odlično, kad god je zima, loše vrijeme, mnogo lako, vi samo uđete u te Axe s čarapom bez, nije ni bitno uopšte. Znači prosto bude vam toplo u njima, jednostavno su za uklapanje, udobne i ono što ja prosto ne volim jeste da Axe čizme posle aprila ili marta mjeseca se prosto ne nose jer su to čizme, znači to nije za leto, a to devojke kod nas rade, što je meni apsolutno... Ono, ali okej. U početku sam mrzela da vidim Axe čizme, prosto to nije moda, to nije ovo, to nije ono. Ali generalno to i nije moda, to je obuća koja je udobna. Što se tiče ovih štikli koje vam pokazujem, ovo je wool boxer. Kada idem na slave, kada idem na te neke rođendane koji nisu baš toliko bitni, prosto obučem farmerke i ove štikle jer su mi prvo odlične, udobne i ove su super jer me ne boli nogu od njih, mogu njima da igram celo veče. I posljednje jesu ove japanke i Ipanema. Koje imaju psa. Ovo je kolekcija za 2016. godinu, što znači da sada na letu će biti. Ima i francuski bulldog, ima i razne neke. Odlične su japanke, prilično su udobne. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i ako vam se svidio, slobodno ga lajkujte i također ako se niste subscribe-ovali možete to da uradite ispod.
I slobodno mi u komentarima ostavite koje su vaše omiljene patike ili nešto od ovoga što vam se najviše sviđa. Ja se stvarno izvinjavam, znam da se žali shoe collection. I slobodno ispod komentarišite vaše ideje i ono što bi vi voljeli da vidite, pa koji komentar bude imao najviše lajkova, taj video snimam sledeći. I to je bilo to, samo da znate, ja s ovim videom nisam htela niti da se hvalim, niti bilo šta, već da vam pokažem tih nekih 12 pari obuće koji se meni najviše sviđaju i koje ja najčešće nosim. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i vidimo se uskoro, ćao! Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal, danas sam tu sa novim videom i odgovarat ću vam na pitanje koje ste mi ostavili iz...